vraćaju se ljudi, vraćaju se mladi ljudi. Sad ću vam reći, znači 2019. godine, kako je došla kompanija Ziđin ovde, budžet opštine Majdanpek je bio 1.114.000.000. 2022. godine imamo budžet 1.860.000.000. To je znači, prvi su povećani najviše zahvaljujući rudne rente i poreza na zarade. Toga danas da ne bi bilo, da u Majdanpeku nemamo odgovornu kompaniju Ziđin, znači bilo bi, hajde da ne kažemo, ne vratili se na ono vreme kako je bilo pre, što ispred lokalne vlasti isto mogu reći i da se zahvalim pre svega i gospodinu Đenu u današnjem pozivu. Mi kao lokalna samouprava zaista imamo izuzetnu saradnju. Posle struke, što malo pre profesor reče, šta bih mi mogli drugo da kažemo nego struku da poslušamo i da u svu ovu priču verujemo. Evo, ja pozivam sve naše sugrađane da dođu, da se zaista uvere u svu priču i da se još jednom zahvalim na predivnoj saradnji i kompaniji. Ne samo što rade ovo, nego tu ima i mnogo većih stvari, a to su humanitarne organizacije, učestvuju svud, mi kao lokalna samouprava smo zaista nezadovoljni nego prezadovoljni. I što se tiče lokalne samouprave, Ziđin kompanija ima 100% podršku.